Međutim, šta je problem na sve juga? To su se i ljudi iz ministarstva sad uverili. Mi nemamo ugovore. Znači, sa nama hladnjačari neće ugovore da zaključuju. Ne daju otkupne blokove. Ne pišu se cene, količine. Znači, za razliku od ostalog dela Srbije gde oni zaključuju ugovore. To ovde niko od naših hladnjačara neće to da uradi. I tu je veliki problem i tu treba malo inspekcije da porade na tome. Jug Media.